kestenine. A ovde se nalaze kolači. Tu je moja mama, ona prodaje najbolje kolače. Koji ti najviše voliš? Pa ja volim jedan specijalan kolač koji je posebna vrsta, zovu se breskvice, to su stariji kolači, ali meni su omiljeni. Oni tamo kolače. Koji, ajde mi pokaži. Oni tamo, drugi tamo štand. Ajde vidim, ajmo. Kakav je? Lep. Drugi? Lep. Koji ti je lepši? Ovaj. Zašto? Ima lepši ukus. Onaj kolač je bio lepši zato što je imao ukus kajsije. Jedino što nije valjalo je belo brašno, ali nema veze. A zašto? Ba, moja mama sprema sa integralnim. Mi tata čeka 2 sata, dok ja idem tamo jedem kolače i malo sam obišao u krug i onda kad mi tata kupi nadlaske ići ćemo tamo da gledamo taj nastup. To je neko testo kao krovna i tu možeš da staviš sir preko toga, izmeveš orahe pa ih staviš, pa mak i šećer. Volim one veganske sapiće i to. I volim da jedem langoš. E, šta bi preporučio svima ovde da dođu da radi? Pa da dođu malo da se igraju, da gledaju šta ima tamo i da probaju nešto novo.